はい、冷蔵庫です。はい。はい。隠してさ。レイク。で。足りなかったね。どうせです。やったジョレ、はいでジョレ、セレティーラムジョレ、ウィッカーペタウィッカー、ジョレ、ハ？どうだ？レポレポ、プリチャ、スラブナヤコ、あ、ヤコ、ヤコミエザバトリ、あ、ビスコイスティスコラ。Я сам с этим сам. Я сам с этим. Я сам с этим. Izvoli. Hvala što ste nam rekonstruisali školu. Hvala vama. Vi da budete dobri đaci, da imate petice. I mi moramo da kupimo knjige. Koje knjige mi imamo? Knjige koje nema. Pa, znači, ko treba da popiše? Ko vodi biblioteku da popiše šta treba, je tako? Da. Šta se najviše čita? Da. Srce. Evo je knjiga. Evo, imam i ja odlikovne knjige, vidiš. Srbija, fotografije. Evo su mi deca poklonila prošle ili prepšle godine, ne sećam se. Evo, okvira vaše posle. Šta je najdraže? Najteže. A najteže, to je velika konkurencija. Ne znam šta je najteže stvari. Ima dosta teških stvari koje radimo. Možda je staj najteže sad nešto što ću ti reći, neće razumeti, sklapamo budžet za 2020. Stvarno je teško. Počeš i od toga šta direktori škola sve traže, do toga šta mi želimo da radimo. Kao možda i kod tebe, kad imaš neke novčane probleme, pa ne znaš šta ćeš prvo da kupiš, da? I ne znaš odakle pare. I uvijek malo. Meni je matematika omiljeni predmet i likovno. Onda sam te ja prepoznao i meni je matematika bila omiljena. Mogu. Đole, ti kako ćeš u školu? Za dve godine ili? Za tri. Ne, od ove godine, sledeće godine. Bog kaže za tri. Njemu se ostaje vrtić, lepo mu je za Bog toga. Zbog čega? Zbog vaspitačice ili zbog drugara? Zbog drugara. Naravno, zbog drugara. To si se ja mislim. Isti predsjednik od 11. zajednici ili nisi? Nisam. Od petog da budeš. Važi? Da. Zakreti se karijer. Da. Tu je si prezan. Pa to kome zovu? On je srce gradonačelnik, on vodi ovaj grad. A ja sam predsjednica skupštine. Da Milena, jer se znao ja i ti iz dispanzera možda. Da, da. Tako. Nije, daj ru. Jer ćemo sad i onako, pošto je sezona takva, da budemo malo više bolesni. Daj meni. Šte je divino. Ti sve desno. Dobro. Super, ništa, da budete dobri djaci pa da se vidimo sljedeće godine, može? Da, da. Da, da. Ćao. Ajde, sad ću se raditi sa. Moje ime je Kuzmić iz 7. razreda, osnovna škola Sveta Sava. I pošto treniram odbojku, da li može da se opne neki teren od napora? Da u slobodno vreme možemo da vidimo. A gde treniraš trenutno? U Šastiru. Ne, u gde, u kojoj sali? I, je li dobro tamo? Da, dobro. Ko ti trener? Dušan. Marić. Popravit ćemo nešto i spolje, ima spoljnih terena za ove mrežnike, nešto tamo kod kale, ima lep terena, kale mrežnice. Kala kej. Kala kej, da. Ko se još bavi sportu? Još, si. Rekreativno, ne mora da znači da trenirate, pa nego. Stoji sport? Ja. Zapravo, ja idem na folkloru. Pa, dobro.